Pirot je imao prilike da uživa u nesvakidršnjem nastupu. Naš grad obilazi profesionalni ulični i scenski izvođač Lorenzo Gianmari Gali, italijanski umetnik, a njegov performans nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Sastoji se od komedije, interakcije s publikom, pevanjem, svirnjem benča i bubnjeva. Ovi poznati umetnik dolazi iz Torina. Prvi put je u Pirotu, ali ne i u Srbiji. Реакције људи reakcije ljudi su sjajne a to je upravo ono što ja želim kao povratnu informaciju prvo su iznenađeni pa ih polako vučete u igru deca posebno lepo reaguju prvo su malo uplašeni pa žele da vam se pridruže to je meni dar interakcija koju stvarujem ima svoje prednosti Pirot mu se dopao na prvu loptu, a ono što je prvo primetio jeste ljubaznost. Ovaj simpatični italijan bavi se umetnošću i ovom vrstom interakcije sa publikom punih 14 godina. U rodnoj Italije manje nastupa nego ranije. Istražuje svoje mogućnosti jer ova vrsta nastupa traži iskustvo. U svom rodnom gradu nastupam češće, jer moj nastup ima elemenata teatra i ono što se stiče godinama, a to je upravo ono što dobijam kao povratnu informaciju od publike sa kojom se srećem. Lorenzo Gian Marigali muzikom se bavi od malih nogu, pohađao je teatarsku školu i različite radionice gde je sticao znanje i veštine za ovaj scenski nastup. Kaže da i dalje uči. Nastup ovog umetnika u Pirotu organizovao je Pirotski dom kulture.